Nalazimo se na Jojkićevom Dunavcu, na nekih 2 kilometra od ušća u Dunav i na nekih 6 kilometara od centra Beograda. Naime, ovde je pre 2 dana došlo do, mogu slobodno da kažem, ekocida. Došlo je do verovatno izlivanja ili fekalne vode iz kolektora u Borči ili je Al Dahra ponovo ispuštala nešto u vodu prilikom proizvodnje, što je kanalima zapravo i došlo ovde do Jojkićevog Dunavca i izazvalo pomor ribe. Zorane, recite nam, vi ovde koliko godina već boravite na Dunavu i pratite ovu situaciju sa Jojkićevim Dunavcem? Ja sam na Jojkićevom Dunavcu od 70. godine, a živim 8. godina. Non stop sam ovde. I tako da svaku promenu Dunavca ja znam i zovem pomoć. Da. Šta se desilo pre, recimo, 2 ili 3 dana, otprilike po nekoj vašoj slobodnoj proceni ovde? Imali smo veliki pomor ribe. Ja sam zvao Srbija šume, čuvar je Milan dolazio. Odneli su neke uzorke na ispitivanje i kažu da je nestalo kiselnika u vodi. Šta vi mislite, šta može biti uzrok? Ja mislim da je po meni da je crkla opet ova borčanska cev kanalizaciona i da ona davi nas. Vidite masnoću, hemikalije. A da li su nadležne službe Srbija vode ili Beogradski, veterina Beograd izlazile na teren? Šta su oni konstatovali? Veterina Beograd je bila da preuzme mrtvog labuda, koga sam ja izvadio iz Dunavca i dao im. I još nemam izveštaj o tome. Da, niti su javnost obavestili, niste mogli nigde da pročitate tako nešto. Čak Srbija šume su rekli da će poslati ovu inspekciju da dođe. Nisu došli. Da. A isto tako ste nam pričali da se desilo pre par godina da je postojao dogovor, jel? Da se očisti ceo ovaj kanal praktično i da bi moglo to biti prohodno, da je to krenulo negde sa realizacijom. Nije to dogovor, to je bilo završena priča, jer Sibnica je dobila zadatak da to uradi i onda je poslala iz katastra, oni su merili, premeravali to 10 dana, napravili su plan i kad su krenuli prvi dan, bager je došao na ulaz, zaglavio, odglavili su ga i više nikad nije došao. To je jedini izvor vode za ribnjak Mikalac. Taj ribnjak hrani Beograd, oni dobiju preko Sebeša, Jojki se uliva u Sebeš, Sebeš ide direktno u Mikalac, jedini izvor čiste vode, zdrave vode odavde. Jasno. A da li mislite da je eventualno moglo da se desi, imali smo priliku da čujemo pre par dana, negde onako se provuklo kroz medije, da je Al Dahra ispustila u kanale neku tečnost koja je u sebi sadržala arsen i da su žitelji Besnog Foka i Kovilova zapravo pili arsen u vodi? To sam ja čuo, ali ja da kažem da ne mogu. Da. To treba nadležni da odgovore na to pitanje. Ja samo čuo sam i dosta naroda sumnje u tu priču. Da li je moglo da dođe iz tih njihovih kanala do ovde? Da. Svi PKB kanali su vezani. Svi PKB, znači ovo isto takođe spada u... Pa da kažem, ovaj kanal hrani PKB-ove kanale. Znači, glavni izvor čiste vode je ovaj kanal. Jer on je direktno vezan sa Dunavom, odavde 1600 metara do izlaza dole, ne do Renata, nego do terase Dunavske. I mi praktično sad plivamo po vodi koja nema živog sveta. Po mrtvaji, jeste. Ima samo komaraca živih. Samo živih komaraca, da. Evo vidite, tu je kraj, tu se glavi i dalje je sve trava, drveće. To mora da se očisti, da bude protočno, da bi imali frišku vodu ovde, zdravu vodu i da bi imali vodu za ribnjak Mikalac. Mene čudi da se ovi iz Mikalasa ne bune i otimaju za to. Sibnica može taj kanal da očisti, treba jedan bager, jedan čovjek i ja da im pomognem. Znači, samo one bagere koje je pre 10 godina čistio, koji baca kašiku, on može to da
ide s ove strane, ima put, da se očisti put i da počisti to, da otvori izlaz u Dudo. Vi ste praktično prepušteni ovde sami. Sami sebi, borba jeste. I vi se borite za to da se ovo očisti da bi Beograd imao... Da ostavimo djeci bar nešto normalno. Da. Kažem, ja sam ovde 54 godine i imam zadatak da to uradim. Pitanje za nadležne je zapravo ovde kada ćete bilo kada građane Beograda obavestiti da je došlo do ekocida, da je došlo do trovanja i da obavestite zapravo šta građani Beograda jedu i piju.